našla pamatne nekakve u četiri člana, ljudima dobre volje koji su učestvovali u ovoj donaciji. Mislim, stvarno se uklopila ono, grupa dece sa posebnim potrebama, uvek je nešto najosjetljivije, najbizarije. Nije to baš tako na margini, kako se javnosti prikazuje, ali evo, mi smo jedni ti koji ne samo sada, nego davno i podržavamo i naša doktorka sa našeg aspekta ovaj, radi. Ono što je bilo za širi aspekt, pa i ta rampa i onda i toalet, opštio stari kraj, zahvaljujući ovaj, njihovim rekonstrukcijama i finansiranjima, mislim da je udovoljavamo svim tim nekim standardima. Ovo stvarno hvala u ime dece koje pohađaju prvu ekonomsku školu koja će koristiti ovu stolicu i hvala vam ime ove dece koje će doći i doktorka će probati da insanira ili koliko toliko da im olakša onaj problem koji je nastao. Hajde, ja vam se zahvalim. Hvala, rektore. Ja nisam tako dobar govornik kao moj kolega, ali govorim iz srca. Kažem sa Domom zdravlja Simina sarađujemo dugi niz godina, poslednje dve godine smo to intenzivirali. Još jednom se zahvaljujem u ime svih zaposlenih, u ime dece prve ekonomske, u ime dece koje dolaze iz susednih škola. Znači, i mislim da je ovo stvarno gest od koga može čovjek da se jednostavno naježi, ali naježi u pozitivnom smislu. Hvala vam još jednom. Hvala je vama. Mogu ja iz opštine se zahvaliti, s obzirom da naša opština pokušava da finansira zdravstvenu negu kako god može, ume i sme. Ovo je jedinstveni primjer da neko sa strane, što se kaže, donira, olakša nama, a i Domu zdravlja način nabavljanja opreme. Škola Dragan Kovačević je isto jedinstvena na celom Balkanu. Za sada je smatraju specijalnom školom. Ja ne volim da je zove specijalna škola zato što ta deca nisu specijalna, već samo na neki način im treba pomoći da dostignu potpuni normalan ili da kažemo prosečan razvoj, više se ne zna šta je normalno. Zato bi volili sa direktorkom i sa celim osnovnim škole da uspemo da ih ubacimo u taj program ogledne osnovne škole, da oni budu ogledna osnovna škola gde idu deca koji imaju neke posebne potrebe, a verovatno će izbrinjavanje njihovih zdravstvenih potreba biti jedan od značajnih činilaca, to jest da škola može ispred ministarstva, ispred svog projekta, znači ogledne osnovne škole da ponudi i to da deca mogu i svoje zdravstvene probleme da rešavaju bukvalno na mestu gde pohađaju školu, znači preko puta ove škole, ove zubarskoj ordinaciji, i to je još jedan deo, mi se nadam da ćemo i oftalmologa da im rešimo ako budemo uspeli, ali eto, za sada smo zbog vaše donacije uspeli da rešimo zdravlje zuba. I hvala. I najviše zahvala našim donatorima. Prvo i osnovno što ova deca zaista sad imaju mnogo bolje uslove za stomatološko zbrinjavanje. Drugo, samom terapeutu je mnogo lakše da da jednoj ovako dobro opremljenoj stolici, dobro opremljenoj ordinaciji sa stomatološkim materijalima i sa nekim novim dostignućima u stomatologiji sanira tu decu i animira roditelje, što je danas vrlo teško pridobiti poverenje roditelja, pogotovo kod dece sa, moram da kažem, sa posebnim potrebama, koja pored svog osnovnog oboljenja vrlo često zanemaruju neka naša stomatološka gledišta pod izgovorom moje dete mnogo bolesno, nije mu do toga. Ja duboko verujem da svako od nas kad uradi po nešto malo, a vi ste danas nama stvarno uradili mnogo, možemo da olakšamo i toj, a i svoj ovoj drugoj malo više zdravoj i malo više bezobraznoj deci, ali našoj. Tako da stvarno se svima zahvaljujem i na saradnji i na pomoći i eto tako mislim da će stomatološko zbrinjavanje biti ovako sveobuhvatno, baš što se tiče ovog kruga opštine Stari Grad gde ja radim. I svoju akciju spravili za Kraljici tako da mu se zahvalim što je dao ovu ideju, što je bio dovoljno uporan i što je dao pre svega veliku ličnu donaciju ovom kao dentisti koji na neki način nas pozitivno isprovocira da se pridružimo ovoj akciji. A ono što je malo simbolično, mi smo svake godine napravimo jednu akciju, odnosno svi kumovi kandiduju projekte. I ove godine je pobedio projekat Dunava za porodice sa više od jednom slepom osobom. Tako da nam je Branko predlog koji je bio broj 2 jako dobro došlo da nastavimo za te posebne ljude, u smislu da im treba posebna naša pažnja i jako mi je drago što smo ovo zajedno sa Brankom uspeli, a pretpostavljam da će Stari Grad Rotary Klub koji je ovde nastaviti da pomaže sa opštinom, mi svi ostali jer su svi mi Beograđani.
bez obzira s koje opštine smo metropoliteni na Vračaru, ja na Čukarica smo svi Beograđani i ćemo sigurno pomoći dalje vašim školama. Evo, još jedan po Branku, pre svega da veliko hvala za vakciju. Thank you.